Tretane koje rade u okviru sportskog centra Piroto danas su otvorene za vežbače. Sudeći po interesovanju već prvog dana, sportisti i rekreativci u Pirotu su se uželjeli treninga. U sportskom centru Pirot ispoštovali su sve preporuke i primenjuju naložene mere. Termini treninga se unapred zakazuju. Sporski centar Pirot je gledao da izađe u sustret vežbačima, s obzirom da mi znamo šta znači zdravlje i šta znači vežbanje. Malo je rizičan trening u zatvorenim uslima, zbog toga smo odlučili da svi vežbači moraju da poštu odluke vlade Republike Srbije, koje smo mi istakli ovde na ovim ulaznim vratima, na zidovima u teretani, a to je znači pred svega da svi moraju da nose zaštitnu masku i zaštitne rukavice. To je najbitnije. Jeste da je teško trenirati, pogotovo raditi te anaerobne treninge u teretani, teretane ili aerobne na traki sa maskom i sa rukavicama, ali to je čisto u, u, kao preventiva i u cilju zaštite od ovog najnovije virusa. Zato ja pre svega u ime sportskog centra apelujem svima koji dođu ovde da prvo vode računa o tim e, zaštitnim sredstvima, a to su pre svega zaštitne na maske i zaštitne rukavice. Zatim e, da poštuju dezinfekcijna sredstva, unutar ima sva dezinfekcijna sredstva po propisu, da peru ruke stalno, e, da provetraju prostorije, da ne koriste klima uređaje, već znači da se otvore prozori kako bi mogo malo da se izmeša vazduh. Radno vreme teretana na zatvorenom bazenu i u hali Keje od 8 do 20 sati radnim danima za sada vikendom neće raditi. U teretani je ograničen broj ljudi, najviše mogu da treniraju do 10 vežbača, promjena je na 2 sata, sat i po se vežba, pola sata mi onda čistimo svaku spravu i za toga dolazi druga grupa. Ali da bi neko mogu da trenira, prvo mora da se prijavi na sajtu sportskog centra Pirot, Сајт или фейсбук профил спортски центар Пирот пријави се доќе да је, тренира кад доќе и онда некој кој е задужен за uh, е, група он ќе тачно да дојде во контакт со тоа мосуваме да го каже кад може да тренира и да ту сатницу строго пошто Што се тиче затвореног базена, све припреме су завршене, тако да у спортском центру Пирот чекају коначну одлука надлежних о скидању забране, како би наставили са радом.